Ajmo Joriče, sine moj, ajmo! Jednom se živi, brate, sto put se umire. Mora grob da se iskopa. To i to. To lepi moj i to mačko moj, to mačkeru. Kako smo je samo iznenadili, ne zna di je ni šta je, brate. Samo došao Jorik neki lopatu u facu, tržgu, nemate, brate, nemate, driknula si. Di je Mika? Čuva groblje. Sam išao Nirvani i Kurt Cobainu, da li je budala, ne znam, nisam ih poznavao nikad. Kurt je umro, a Nirvana se drogira, tako da se ne družim s njima. To, lutko. Tako je, i njega ćemo ubiti. Samo da se vrate cooldownovi. Tako je, lo double kill, to! To, idemo bre, lutko, to! Nećeš biti zaboravljeni grobar, nećeš. Nećeš propasti ko Partizan. Čuvat ćemo te večno na YouTube-u. Sad bi trebao da odem kao na zmaja, ovo ono, treći zmaj, treća sreća. Tri put Jorik pomaže i tako to. Dođi malo, pomozi brate, dođi, pomozi svome bratu Joriku, grobaru. I tebi će jednog dana grob kopati, samo ti zezaj. Treba će tebi grob da se iskopa. Smo pobedili, jesmo? Uhuu, 2-0 za Jorika, Jorik će opamtiti dok je živ, znači do sutra dok ga ne ubiju. Uvijek će se sećati da je kod Desena na streamu pobedio dve partije, znači ovo će mu biti najveći uspeh u životu. Kako je dobra pesma, brate, volite vi ovu pesmu. Kladimo se, sad ste sad ovo. Rofl će imati jedno 5-6-0 u lane-u i kako izađemo iz lane-a umirat će svaki naredni put posle svaka 3 minuta. Evo ga, Rofl krenuo je, ipak je bilo samo 2 ubistva, nije došlo do petog, ja se nadao više od Rofla. A posle 2 tilt, tilt mod on. Flashovat će na nju i bacit ću joj neko govno, ali ono, ne mogu. Rofl čupa koso sad 100%, sutra će reći kao još išao sam se. Ništa, ništa, ja ne igram više, evo ga Rofl, gotovo je. Sad će da tuče ženu. Ena, beži, gotova si. Ili će ona tuče njega? Rofl kad se naljuti, tuče ga žena, aha. Rip Rofl, gotovo je. Znači, dame i gospodo, to je bio stari Jorik, igrali smo ga s velikom željom i nestrpljenjem, iščekivanjem, pamtit ćemo ga sigurno, pa jedno 5 dana, dok ne krenemo da igramo novog, lepšeg, boljeg, jačeg, nabildovanog, što pije vej steroid. Ove moje partije ćemo vratiti onako malo staru slavu i ljudi kada ovo budu gledali za jedno, pa ne znam, 2 godine, ona 4 lika koje budu odgledali ovaj klip te godine, će sigurno da se sećaju s radošću Jorika i sa, i reći onako s nostalgijom, Bože, zašto ja nisam igrao LoL u sezoni 6, da mogu da igram Jorika sa SN-om, da mu feedem na streamu, da se svađam s Roflom, kako bi to bilo sjajno, vidiš ti to, sad je SN sranje, prodao se, reklamira Fiat, sponsor mu je Mercedes, a nekad je bio dobar i igrao je bez ikakvih sponzora, nije vozio auto na streamu i bio je pošten, nije na zajebo. Tako da, ono, mislim, Jorik je bio cool, recimo nekih mjesec dana kad je izašao i onda je pao u zaborav i više nikad nije mogao da bude, da dosegne staru slavu. Tako da, ovo je onako neka oda mala Joriku, poslat ćemo mu finalni poljubac i zagrljaj i reći zbogom Joriče, crko da bude, zbogom Joriče, ne vidjeli te više nikada, poplava te izbacila. Znači, to je to, ovdje čak se ni ne vidi, gde je, ja pojma nevim gde on je, ovo je Olaf. Vidite, sakrili su ga, skroz nije ni bitan, tako da, evo ga ovdje nosi ovu masku. Ništa Joriče, šta da ti kažem, zaboravljen si, neće ti se niko sećati kao da nisi ni postao, ali barem će živjeti večno u SN-ovom klipu, dok mu YouTube ne obriše kanal. Do tad, hvala ti za sve što si uradio za nas. Za onaj jedan put kad sam ti igrao u džungli, snimio sam video Jorik Jungle, znači tad stvarno ti hvala, taj video imao puno pregleda, neke 3000, zaradio sam celih 8 centi od tebe, mislim da ću to pamtiti do kraja života, znači jednog dana kad se probudim i kad se setim Jorika, sjetit ću se svega lepo što smo prošli zajedno. Ali će mi večno ostati u pamćenju to što kad sam igrao sam pobeđivo sam, kad sam igrao s fanovima izgubio sam, mislim da to nešto govori. To puno govori o mom streamu i o mojim fanovima, tako da, eto. Hvala ti Joriče, pamtit ćemo te zauvijek, hvala ti. Hvala ti Joriče, sutra te više nema, zbogom.